Tuossa ei luuti moi taitaan. Ova hirtsä syyshen istlatti. Berishen svoja akkaunt. Arvon luuti moi tai se on vila saala. Koe nii ja očekivo basje. Basje sasha. April lili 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 li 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 li. Dobrodošli ljudi u novi video, u današnjoj epizodi ćemo malo da igramo FC Moba, malo da pričamo o novim stvarima, malo da otvaramo pekove, malo više, jer smo dobili nove April Fools pekove. Kada uđemo ovdje u Recommended, imamo April Fools pekove. Ja sam otvorio jedan, ja već znam šta je fura s ovim pekovima. Dobit ćemo bronz igrača. Jeej, imamo jedan aplauz i jej, kako su napravili dobru šalu za april, za 1. april, svaka inča. Ok, uglavnom, znači, jako loša šala za 1. april, ali eto, možemo otići u store da vidimo šta ćemo mi da dobijemo. I do duše, možemo staviti onaj naš dres. Novi locker room kit. Ovaj nam treba April Fools, iskreno, ili jako zanimljiv dres. Iskreno, dosta fin dres. Ali, sada možemo otići u store, ljudi moji, i da otvorimo još ovih 9 April Fools pekova koje imamo. Drugi April Fools pek, mislim, prvi u video, ali eto, dobit ćemo Totti Walkout, bit će Engleska, bit će Striker, i bit će Clentham Town FC, i bit će King. Ok, 49 King, nije loše da reći April Fools pek. Šta će biti u njemu? Bit će ikona, bit će Brazil, Kem, Atlanta i bit će 51 Nicolas Firmino. Bravo, jej, kako dobra šala. Da, ne treba uvijek jedeti. Jej, četvrti pek do duše da nam dolazi jedan najvećih update-a u EFC Mobile-u. To nije loše nizozemska CB. Ovo sigurno bude Van Dijk. Van Zvam. Zašto mi nisu dali Van Dijk, dali Van Zvama? Oh my god, to nisam očekivao. Ikona, bit će Brazil, bit će Kem i bit će FC Volendam i to je Diego Gustavo. Šesti pek da vidimo, bit će ponovo Jelta Walkout, Founders, ponovo nizozemska, ponovo CBA, čak i u ovim pekovima dobijam duplikate i dobijam Founders Walkoute. Eto koliko ja imam sreće u ovoj igrici, znači... You Rivals, bit će, već sam ovog dobio prije snimanja, ovo je neki Nelson Semedo, ako se ne varam, ba bio je neki Semedo. Ok, onda nisam ovog dobio, ajmo sad, osmi pek, Totti Walkout, bit će ponovo engleska, kako je igrica, čudna, Clentheim ili kako se zove, King, deveti pek će biti Winter Wildcards, Francuska, Striker, onda ovaj neki FS, to će da bude 53 Shahin. I zadnji pack je April Fools'a, da vidimo koju su nam jako dobro stvar dali. Ponovo Francuska, LV ovog puta, Amiens, i bit će Tuho. Ok, znači šala im je baš očajna, ali dobro, nećemo se toliko žaliti, možemo otići u exchange, ako su nam došli neki novi exchange u Heroesu da otvorimo. Imamo daily, imamo 83.97 exchange, tako da ćemo to da otvorimo. Daily bonus ništa, a iz 83.97 rekao sebi da više neće otvorati ove pekove, ali eto, otvaraju mi se iskreno, tako da što da ne, otvorit ću ih. Otkad je Nedved tradable, aha, evo da ne treba tradable igrat sam. Duše, ja nema više novih igrača za ovaj pekova, šta ću dobiti iz ovog ništa, Founders, ovo me stvarno ne zanima. Otvorit ću, ajde, sva tri, ali znam da ništa dobro neću dobiti, čak i za 70 plus dajem 80, ma ne mogu sva tri da otvoram. Stvarno mi je muka više ovih pekova, potrošio sam sve apsolutno fodere na Heroes i na Totti event, imam 500 igrača od koga sad ću vidjeti koji mi je, znači koliko imam 88-ica, imam realno jako puno 88-ica, 87-ica, jako par 86-ica i dole imam, znači ostalo u silveri, čak mislim da nemam ni bronz igrača. Ali kad sam već ovdje, mislim da mogu čak dobiti i upgrade u svom timu, da će biti upgrade u mom timu, jer u današnjoj epizodi, ljudi moji, danas ćemo da dignemo Ronalda na...
60% za Ronaldo da ide na 101. Ako ne ode, molim te! To, Bože. Barem ovo nije bio April Fools i čini mi se da idemo na 99 rating. 99 rating tim čine. Sad mi treba čitav tim biti na crvenom ranku i jedan igrač na legendary ili neke izmene da uradimo, ne znam tačno koje izmene, tako da 99 rating tima, eto, ko je došao do ovog dijela videonosto, ko je ostao, odlično za njega, neka napiše dole u komentare 99 rating i mislim, sve jedno ostavljam svakome srce na komentare, ali ja to ostavit ću i ovako. Njima je to posebno srce na komentare. Tako da, ljudi moji, ako se vidio ovaj video, ostavite jedan veliki like, jedan veliki subscribe, jedno veliko zvonce i jedan veliki share. Uživajte mi u ostatku dana, a do sljedeće epizode, veliki, veliki pozdrav. Peace out.